Hvala predsedavajući.Postavio bih pitanje predsedniku Vlade Republike Srbije. Naime, pre dva dana na konferenciji za štampu, koja je bila prenošena na četiri nacionalne televizije i još nekoliko lokalnih, predsednik Vlade je mene, koleginicu Aleksandru Jerkov, Vuka Jeremića i Sašu Jankovića optužio da smo a priori protiv države i svog naroda. U skladu sa Poslovnikom tražim informaciju od predsednika Vlade na osnovu čega, odnosno da dokaže svoju tvrdnju da je u bilo kom činu i mom delovanju političkom u poslednjih 26 godina bilo bilo čega što je protiv države i naroda. Takva informacija mi je potrebna da bi mogao da nastavim sa radom kao narodni poslanik, imajući u vidu da na početku ovog mandata sam položio zakletvu da ću svoju funkciju obavljati u skladu sa Ustavom i u korist svih građana Republike Srbije. Ukoliko ne može, a ja znam da ne može da nađe ni jedan jedini čin, niti izjavu kojom bi dokazao da sam radio protiv države i naroda, to će samo značiti da predsednik Vlade nije a priori lažov, nego da je dokazani lažov. Ja ga pozivam, koliko je njegova izjava bila deo političke kampanje, da onda pokaže da nije i najveća kukavica, politička kukavica u Republici Srbiji, i da u bilo koje vreme, na bilo kom mediju elektronskom, s obzirom da kontroliše danas sve medije u Republici Srbiji, organizuje TV duel sa mnom ili sa bilo kim od nas četvoro koje je prozvao izdajnicima i ljudima koji rade protiv svoje države i svog naroda, i da posle pet godina tu sučelimo stavove i vidimo čije delovanje je korisno, a čije manje korisno za građane Republike Srbije. Vezano sa ovim, postavio bi pitanje i ministru unutrašnjih poslova i ministru zdravlja, da li je moja bezbednost danas ugrožena posle ovakve izjave, imajući u vidu da je u nekim prošlim vremenima Aleksandar Vučić, kada je optuživao ljude za slične stvari, ti ljudi su bili ubijeni. I da li ja sada, posle ovakvog javnog poziva, upućenog pred milionskim gledalištem građana Srbije, imam razloga da brinem za svoju bezbednost? Ja vas molim, gospodine predsedavajući, da u skladu sa Poslovnikom, koji nalaže da se odgovor na pitanje postavljen funkcioneru na ovaj način dostavi poslaniku u roku od 15 dana, da se pobrinete da ova pitanja dobiju odgovor, kako ne bi ostalo da sam optužen ja i ovo troje ljudi zajedno sa mnom da smo izdajnici koji rade protiv svog naroda i svoje države. Hvala.